Poštovani gledaoci, gledate emisiju Čačak priča. Danas ćemo razgovarati sa grupom Čegi Band, a pred kraj emisije razgovarat ćemo sa Aleksandrom Đurović, koja se jedina u Čačku bavi life coachingom. Emisija je realizovana uz podršku kompanije Sloboda Čačak. Poštovani gledaoci, nalazimo se u Čačanskom domu kulture u Velikoj sali. Ja sam u ovoj sali bila bezbrojno puta, ali u publici, a danas ću se popeti na scenu zahvaljujući Stefanu i Dušanu Čegancu, tako da danas ćemo naš razgovor započeti ovde. Pozdrav, momci. Zdravo. Zdravo. Kakve vas uspomene veže, evo to nekako odmah da vas pitam, upravo za ovu, zašto smo se našli danas ovde? Šta je to što je vama specifično za ovaj prostor? Nas dvojica smo završili srednju i nižu muzičku školu u Čačku, a kao što i svi prosto znaju da je ovo mesto posebno po tome što su svi koncerti vezani za muzičku školu, održavani upravo ovde. I ovo je, da kažem, prvo mesto gde smo se mi sreli sa nekom scenom. Znači, sada vi nastupate za neki broj ljudi koji nije više sad uži krug prijatelja, već predstavlja, da kažem, nekoliko stotina ljudi. To je taj prvi korak prevazilaženja nekog straha, neke treme od tog nastupa. Prosto mislim da smo se tu negde našli, rano prevazišli te neke strahove, treme. Ja moram da te pitam, spomenuo si mi malo pre u razgovoru da je upravo ovo mesto za tebe bila prekretnica, da nastaviš da se baviš muzikom. Tako je. Kod mene je to jedna zanimljiva priča. Završio sam nižu muzičku školu godinu dana ranije nego što je to trebalo, eto, da ne širimo mnogo. I onda u tom nekom periodu prosto neki stav je bio da ne želim više da se bavim muzikom. To je bilo to, naučio sam nešto i eto. I onda je prošla, kako išla situacija, otac mi je predložio, piši ti srednju muzičku, nema veze, imaj sve dvojke ako treba, ali samo eto, završi, na kraju krajeva zbog mene i ne moraš nikada u životu da se baviš tim. Ja sam u redu, hteo sam da budem programer i to mi je bila želja i stvarno, to je to. Krenuo sam polako, međutim, meni uvek bilo fascinantno kad neko kaže naučim za dvojku. Nisam to znao šta znači. Ili znaš ili ne znaš. Nema, mislim, naučim za dvojku. Bilo mi je baš čudno. I kako išlo vreme, prosto muzika mi je uvek stvarno išla od ruke, hvala Bogu. I mislim da je bio drugi ili treći razred. Moja profesorka klavira, Marija Rudeš, koju bih želeo da pozdravim, prosto mi je dala neki program, sećam se, Rahmanjinov, bio preludijum u C-small. Čuvena kompozicija. Strašno, strašno emotivna, strašno teška za sviranje i prosto kogo čuje tu kompoziciju, ona ima taj neki fascinantan utisak ostavlja na slušalca. I sad, u jednom trenutku, sećamo se, pripremao sam da je koncert pripremao i stvarno bila preteška kompozicija, mislim, teža nego što sam ja u tom trenutku bio u stanju da izvedem. I sećam se, nakon tog koncerta, završio taj nastup, prosto ja sam posle pričao i sa prijateljima i sa roditeljima i svi su bili nekako oduševljeni. A ja sam u tom trenutku nisam ni razmišljao o tome, međutim, posle kad sam slegao utiske, ja sam u stvari video sam ponovo zavoleo to što radim. Da, tada nismo i pevali, mi smo se bavili instrumentima, on je svirao harmoniku i ja klavir. I u tom trenutku sam ja posle nekog vremena u nekom razgovoru sa roditeljima, znate šta, ja bih možda ipak studirao muzičku akademiju, a programiranje, šta znam, možda je to ipak nije za me. Možemo onda reći da je nekako ova sala zaslužna za to što mi danas slušamo vašu muziku, odnosno, ne znam, Dušane, da li si ti imao tako neki prelomni moment ili si odmah znao da je harmonika i uopšte muzika ono što tebi leži i što ti voliš? Nisam imao prelomni moment. Mislim, možda negde prelom je bio to kad sam došao kod svog profesora, ali što se tiče ovih sećanja, baš sad nešto razmišljam dok pričate. Ja se sećam prvi put i nisam ni znao šta je scena, niti sam znao šta znači biti pred tolikim brojem ljudi. I zanimljivo, ja sam pisao nižu i otišao sam na hor, pošto su svi klinci morali da idu na hor. I tamo je prosto kao primijetila to da ja lepo pevam šta god i rekla kao da bi volao da ja budem solista. I sećam se to i sad ne mogu da verujem da sam to zaboravio skroz. I ovde je bio hor, imali četvoro solista je bilo
mala dece i mi smo izašli, ja sam tu prvi put imao taj nastup. Nisam imao ni tremu, zašto nisam znao šta radimo. Što nego bilo mi kao, ono kao, šta je sad pa ovo kao. E, posle toga sam dobio tremu, kad sam ukapirao šta je. A eto baš, eto kako spominjate neke svoje prve nastupe. Sad kad gledate iz ove perspektive, koliko vam se promenio uopšte način pripreme za nastupe i kada da li vam imate isti entuzijazam sada kao i negde na tim početcima? Kako to izgleda vama kada ste vi na bini, a mi kada sedimo u publici? Mislim da to zavisi od muzike koja se izvodi. Dušan kada izvodi umetničku, klasičnu muziku koju studira i, mislim, izvodi uporedo sa nekim, da kažem, našom pričom koja je neka zabavna priča, pop rock ili šta znam, ili obrade nekih svetskih hitova na harmonici. Ta umetnička muzika je dosta, dosta kompleksnija nego, da kažem, zabavna, džez, bilo šta, mislim, nije stvarno za poređenje. Umetnička muzika predstavlja jedan vrhunac muzičkog stvaralaštva ikada u civilizaciji. I ona je stvarno teška u smislu naučiti na pamet kompozicije, strašno teško. Razumeti šta se tu dešava, čitav sad struktura, muzički tok, nije isto. I ti nastup, pripreme za takve nastupe su strašno, strašno napor. Dok ga kažem za neke nastupe, kao što je, ne znam, kada nastupam negdje sa bendom, neki koncert nastup u nekom klubu, nekoj zabavi, prosto nije ni bitno gde, dosta je opuštenije. Jer ti zahtjevi nisu toliko visoki. Znači, visoki su zahtjevi, ne znam, da se to otpeva kako treba, odsvira kako treba, to da. Ali nije taj nivo pripreme ne zahtjeva tu neku sad preveliki rad. Dok za umetničku muziku je to potpuno drugačije. I nešto što je mnogo lepo u tim nastupima koji si pomenuo sad u zabavnoj muzici, što se isto tu nešto nauči što ne može svuda da se nauči klasičnoj muzici. Znači, postoje neke škole svetske gledalo gde taj neki duh, taj neki živi duh koji se iznosi na sceni, što je najbitnije. A kada neki dobar izvođač popularne muzike, on to stvarno ume da prenese, znate, kad se neko zaplače ili kad neko uživa ili kad igra uz tu muziku. To je donekle i poenta u klasičnoj, da ti preneseš nešto određeno, neko, da ostaviš utisak na nekoga. Ne zato što ti to želiš, nego zato što taj drugi jednostavno komunicira s tobom. I sve to negde ovde krenulo i meni je baš to drago mi jako što je ovde. Stvarno nosim lepe uspomene odavde i uopšte iz Čačka. Jel možemo sad da priđemo malo u publiku, da vidimo kakvi ste vi kao publika? Kako da ne. Hej, stani malo, imam nešto važno da ti kažem. Hej, hej. Nešto bih ti dao, stani malo, neću da te lažem. Vi sada živite u Beogradu. Dolazite, kako sam shvatila, u Čačak, vikendom ili kako to? Turistički, nekada, u stvari, određen broj nastupa mi imamo i u Čačku, prosto tokom godine, ali uglavnom, da kažem, dolazimo ovde ili da kreativno radimo, u smislu nekih novih pesama, jer taj tempo života koji u Beogradu ne dozvoljava da se stvore kvalitetna dela. Jer sve se dešava strašno brzo i sve je nekako, nemate vremena da razmislite, da čujete, da analizirate, da popričate, jer je prosto sve, taj sekund je toliko skup i sve je nekako ubrzo. Međutim, kada se radi taj kreativni rad ne trpi brzinu, a još manje brzopletost. Tako da ovde, ovaj grad je nama posebno drag, što je nekako rodno mesto, tu imamo veliki broj prijatelja i rado dolazimo. Dušan, evo, ja bih tebe pitala, kako ti, recimo, svojim prijateljima iz Beograda i uopšte ljudima, kako opisuješ Čačak? Po čemu je to Čačak po tebi prepoznatljiv? Pa dobro, ja ne živim samo u Beogradu, ja studiram u Nišu, pošto tamo postoji samo, ali non-stop sam na sve vreme na točkovima, tako da provedem jedno vreme i u automobilu ili u autobusu spavajući ili tako nešto. Tako da... A se uvek vraćaš u Čače? Vraćam se, da. Pa imam ovde nekako kako prođu godine, tačno vam ostanu neki određeni prijatelji. Jedno sami sam i ostanu tu. Ne morate vi ništa tu da radite. Tako i kod mene. Ostali su mi neki prijatelji jako bliski, s kojima sam u kontaktu, s kojima volim da se družim, da popričam, da budem iskren i tako to. A pitala si me kako opisujem Čačak, da, nekome ko nije odavde.
Pa, no, jedan jako zanimljiv grad, jako zanimljivog karaktera. Svi će da prepoznaju Čačanina negde. Vrlo često mi pitaju stiš Čačka. Tako da nosimo neki... Šta je to što Čačana je toliko akcenat? Nosimo jako zanimljiv akcenat, nosimo temperamentni smo ljudi. Na pozitivan način teški. Ne u smislu nega, ali onako na zemlji. I tako neke stvari. Dakle, možemo zaključiti da ste vrlo ponosni što ste iz grada, pogotovo što ovaj grad je poznat i po vrlo bitnim muzičarima za našu zemlju. Koga biste vi izdvojili i koliko vam je to bila, da li vam je neko od njih bio neki uzor ili da li ste kao mali želeli da budete kao riblja čorba, kao točak? Kako da ne? Mi prosto u nekom kontaktu sa nekim muzičarima koji su, da kažem, i već ozbiljna imena na našoj sceni, recimo njihovo poštovanje za Točka kao jednog vrsnog gitaristu je neverovatno veliko i uglavnom važi taj stav da je on najbolji gitarista na ovim prostorima u poslednjih, mislim, verovatno ikada. Bar za tu vrstu muzike, naravno, znači ne pričam sad, ne znam ni ja, ali za rock'n'roll on i stvarno ima nešto svetsko u sebi. Riblja čorba, mislim, je prosto, mi smo kao deca njega slušali i toliko puta smo i nastupali. On je zaista jedan sjajan dasa i genij. I na njegovim nastupima se zaista i smete ljudski. Eto, ja bih vas još samo pitala, kada svirate, kada imate nastupe, jel se onda, kako da kažem, većim srcem sviraju te čačanske pesme? Jel imate tu neki taj izbor kada birate šta će se svirati? Pa ja nešto ne volim baš muziku na geografsko područje da spuštam, ali nisam baš nikad tako razmišljao. Sad često izvodimo, ne znam, kada padne noć, lupamo od riblje čorbe, ali nešto, sad nisam to vezivo za čačak, direkt. Jel ti, Stefane, dijeliš mišljenje? Da, mislim, u tom trenutku sad nisam siguran. Mislim, uvek su mi drage neke rupe ili Smake ili Riblje čorbe. Na kraju krajeva i Miroslav Ilić, mislim, koji je Čačanin, Mrčevici, sve to isto. Da, više u narodnoj muzici ili pak ona opisuje do nekog geografskog. Pa da. Tako da... Hvala vam, momci. Ja bih sada pređemo u Hotel Beograd ako nemate ništa. Slažem se. Isti mi je svaki dan, sedim s društvom ili sam, jer me jedna mala neće. Al spremio sam novi štos i danas sam joj došao bos, tačno 22. Tad je njenoj školi kraj, pa će ona kući poć, al pored mene mora proć. Pominjali smo koliko vam je bitna figura u životu otac. Aha, mama, kolika je mama podrška i koliko je mama zaslužna za vaš talenat? Mama je najveća podrška, najveći fan i deo, prosto, da kažem, cijele naše ekipe, našeg tima. I veoma je zaslužna i mnogo nam pomože, prosto nekako, taj neki centar koji nas drži nogu. Stani malo, imam nešto važno da ti kažem. Hej, hej, nešto bih ti dao, stani malo, neću da te lažem. Poštovani gledaoci, nastavljamo emisiju Čačak priča u Hotelu Beograd. Poznato je da vi potičete iz muzičke porodice i da nekako ste i porodično vezani za grupu i uopšte za posao. Koliko vam je teško da odvojite taj profesionalni deo od porodičnog? Kako funkcionišete u tom smislu na nastupima ili uopšte u nekim dogovorima? Ako je u slučaju, da kažem, neki nastup, onda ipak taj profesionalni deo nekako se nameće. Međutim, dešava se nekada da se prosto isprepliću te porodične veze sa poslovnima, ali uglavnom ih gledamo da što pre odmrsimo to i da donesemo pravu odluku.
uglavnom se držimo toga, ako je profesionalni deo u pitanju, da tu nema nikakvih, da kažem, ličnih emocija, već da se posao odrađuje tako kako treba. Znači, bez ikakvo, da li je neko u pravu ili u krivu, nije više ni tema, posao je, da kažem, osnov. Otac je jako bitna figura, njega ne možemo da ne spomenemo. Kako ne? Koliko su vam značili dan danas, koliko vam znače njegovi saveti, da li je on uopšte ta figura koju, gde vam njegovo mišljenje najviše znači? A jako puno, definitivno. Sigurno. U svakom smislu. Veliko iskustvo u muzičkom i neki pravac, šta treba da slušam. Pa napao odakle drugo, mislim. I više glasno pevanje koje i sada praktikujemo je počelo od njega. Da. On je to ranije radio, pa smo mi prosto nekako slučajno malte ne krenuli i odjedno nam je to zvučalo nekako da smo mi prvo bili, da kažem, malo iznenađeni. Ovo je i zanimljivo. Pa onda smo polako krenuli da radimo i, mislim, da kažem, ta neka početna ideja, inicijacija je potekla od njega. A koliko su vam bitni njegovi komentari, uopšte kakav je on kritičar kada ste baš vi u pitanju, jel možda baš to sam i... Jako. Jako oštar kritičar i jako su kritike neprijatne, jer mislim, niko ne voli sada da čuje, naravno, u momentu, niko ne voli da čuje neku kritiku. A svi vole da ih hvale, jest. Svi vole da čuje što si divan, što si dobar, što si lep, sve međutim, je savršen. Međutim, te kritike su najskuplja stvar. Znači, kada bi čovjek mogao sa svesno da neko koga ne pozna ili kad bi Amerikanac došao sad i da kaže, e sad, pazi, ja ću da dođem i reću ti sve što ne valja. To vredi, nema cenu. Jer neko ko bi došao i ukazao bi vam na sve greške koje pravite iz bilo kog razloga. E sad, naravno, čovjek kad poznaje nekoga pa mu neko uputi kritiku, odjednom je tu proradi sujeta i svašta nešto, ali posle se ispostavi da je to... Veoma, veoma. Dakle, nekako su skuplje te kritike kada čujete od oca, jel? Da li vas to više pogađa ili da li više utiče na vas? Dobro, uvek se teže prima kritika kad je neko blizak. Što vam je neko bliži, to je teže reći da upravu si. A kad je neko sa strane, pa kad vam nešto kažu, pa dobro. Možda bi rad. Da, kao možda. Ali u tom jeste snaga čoveka da može da razvoji ono kad ti neko iskreno neko kaže kritiku ili kad ti neko kaže nešto da bi te spustio, možda ne zato što to želi namerno. Ponekad i želi namerno, ponekad neko čovjek hoće namerno da te spusti. A ponekad neko i ne namerno, recimo tvoju neku ideju. Ali je bitno da čovjek, kad govorimo već o kritikama, da čovjek poštuje taj autoritet koji mu upućuje neku kritiku. Mi zaista Željka, mislim, oca poštujemo u tom smislu veoma. Vi ste vrlo poznati kao naravno bend, Čegi bend i Braća Blues, ali ste i pojedinačno vrlo uspešni. Ti si, Dušane, svetski šampion u harmonici. Jel možeš malo da nam kažeš kako izgledaju pripreme? Kako izgleda recimo jedna tvoja noć pred takmičenje? Da li postoji trema? Kako je uopšte biti svetski šampion? Pa, stvarno je... Lepa je stvar i sama ta priprema, to je jako jedno zanimljivo iskustvo kroz sam prošao. Mora čovjek da ima u sebi tu neko zrno da se potpuno preda nečemu, da bude baš onako skoncentrisan na jednu stvar. Pošto je to nekako sva ta priprema koja je u suštini dugogodišnja priprema. To se sve svede u te dve etape, u ta dva dana. To je mnogo priprema za tako jedno malo vreme i sve se to nekako skoncentriše. Onda to onda i mnogo emocija i mnogo svega i svačega. I onda treba ostati hladan tad kad je onako najviše šta će se desiti, šta će se dogoditi. Vi se pripremate, ja sam se donekle pripremao da napravim neki uspeh tu. Međutim, spletom okolnosti, kako to sve izgledalo, to u Portugalu kada smo stigli, i bila neka strašna komplikacija pre nego što smo stigli, malo je falilo da neki voz je prošao, pošto smo išli iz Italije, pa trebali smo na avion da dođemo u Rim, a put, to je bilo strašno. I falilo je bukvalno nekih 20 minuta da ja uopšte ne stignem na avion za Portugal. Nego imali smo sreću da, kad smo dolazili tamo, da je cela jedna strana koja je išla ka aerodromu na autoputu bila potpuno očišćena, nije bilo uopšte kola. Znači, a druga strana, ne bi mogao miš da se provuče od kola. To je nešto što mi je stvarno ostalo u sećanju. I onda sam taj napis, nekako sam sve zbog svega toga doživio, jer kad vidim
nije čovjek u kontroli. Ja nisam u kontroli što će se dogoditi. Ja mogu da se pripremam za nešto, da umirem za nešto, ali na kraju krajeva nije čovjek u kontroli. Može da se iskomplikuje na... Ne možeš da zamisliš na kakav način i da sve propadne. Ova, eto, hvala Bogu, ja sam imao sreće da se kockice. I kakav je onda to osjećaj kada si ti proglašen za... Kada si to dostigao... Da li su onda preovladale te pozitivne emocije? Onda je to sve bilo vredno truda. Čekao bi još jedan koncert posle toga. E, to je u stvari... Ali mislim da a kome je bilo teže? Vama, porodici, koji ste, naravno, bili podrška i tu ili tebi? Pa njemu. I, ja ću reći, mislim, nama kao porodici jesmo definitivno podrška i što god je trebalo, ali... Znate, vi ono, gledate sa strane. Niti smo mi imali nekakvu žrtvu zbog njega, sem što smo slušali harmoniku do kasno u noć, ali ajde. Mnogo ima, ja mislim, su tu živci glavna stvar. Da, zato što vrlo često vi mnogo, ja mnogo vežbama, bude, ne ide uopšte. Znači, onda ja gledam šta se dešava, ja dođe mi ponekad da pocepam harmoniku na dva dela. I onda da čovek ostane, da ta neka suluda sumanutost, da vi ostanete na... jednom putu, bez obzira na sve. Jesi sumnjao u početku da li ćeš ti to uspeti? Ja sam sumnjao kad sam čuo da sam pobedio, ja nisam verovao. Sumnja je, ja mislim da ne može se živi bez sumnje, ali nije stvar u sumnji, nego kako mi reagujemo na tu sumnju. I strahom je, da li postoji čovjek bez straha? Ne postoji. A ko ti je bio najveća podrška? Najveća podrška? Pa cela, sva ta atmosfera, meni sve to bila velika podrška. I kući, naravno, porodica, definitivno, mislim, šta bi mogao ja tu... Od mene je zavisilo sve to, ali bez te podrške ne bih stigao tu. Isto tako, profesor, stvarno je, on je fantastičan profesor, Miljan Bjelatić. Bez njega definitivno isto ne bih to uspeo, jedan od jačih svetskih profesora. I cela ta okruženje, neke sitnice, tako. Evo sad ne mogu da sećam se kad sam išao na takmičenje, išao sam da uzmem neko osiguranje ovde za put. I sećam se da mi je tu žena koja mi je to izdavala, to sigurno je rekla mi kao kogod da dođe kod mene, ako ide na neku tajpiču nešto donese. I to je nešto što je bilo zanimljivo. To je bio znak. Da, to iz osiguranja, mislim. Nije znak, ali sve to su neki mali impulsi koji vas nateraju da malo se opustite, da malo pustite da sve to teče, da sve to samo od sebe. Pa. And the winner of the Masters category for 2016. He comes from Serbia. He will play for us, of course. He is going to play Fantaterrorism for us. Dusan Saganjac. Stefane, ti, mnogi kažu za tebe da si ti jedan od najboljih mladih pop-rock pevača u Srbiji. Ne bih ja baš tako rekao, ali
šta da kažem, uvek trudimo se da nešto radimo kako treba. Da li je to pevanje u ovom slučaju, trudimo se da smo što bolji. Sada mislim, taj kvalitet je negde očigledan, ali negde nije toliko očigledan. Jer vi imate, recimo, pevače poput Armstronga, koji je po... On faktički standard, on ne ume ni da govori. Ali, mislim, je legenda svetske muzike ikada, ne znam da li se ponoviti tako karakterističan vokal, karakterističan doživljaj. Znate, sad kažete kvalitet. Jer on kvalitet? Naravno. Jedna noć je samo bila naša, puna vina i slomljenih čaša. Jedna noć je provedena ludo i u duši napravila čudo. Pa isto i u sviranju. Sad postoje klinci, a i srednjoškolci koji, srednjoškolci, koji imaju tehniku, nevjerojatno veliku tehniku i brzinu i preciznost i mnogo veću nego neke legende koje mi sad znamo da spomenemo, muzičke legende, da li na harmonici ili na nekom drugom instrumentu, ali to ne znači da će on ući u istoriju zbog toga. To nije presudno, ta... Veoma je bitno i apsolutno da je ko čovjek može to da razvije na najviši mogući nivo koliko mu dozvoljava svoja anatomija prstiju ili glas ili čega već. Ali to nešto, ta neka nenasilna iskrenost i nenasilno iskazivanje emocije je nešto što, ja mislim, da je najvažnije u muzici. Eto, sad kad si spomenuo srednjoškolce, mnogi danas, kada upisuju ili srednju školu ili čak i fakultete, su u toj nekoj dilemi da li da krenu za onim što vole i zašto su talentovani ili da idu negde gde ima zarade, nešto što je profitabilno. Šta biste, jeste i vi mladi, ali šta biste na neki način vi savjetovali, dali svoje mišljenje, da li da se ide srcem, talentom ili za poslom? Malo prije kad smo razgovarali... I kako da se uopšte izvini, kako da se uopšte spoji to što ste vi uspeli, da spojite ono što volite i da uspete u tome? Malo prije kad smo razgovarali, ja sam stvarno, recimo, programiranje sam voleo, takav sam prosto tehnološki tip i ide mi to u ruke. I nekako, normalno, sad je prosto svjetska scena je takva da IT sektor je zaista cenjen i profitabilan. Da li je to u Srbiji ili u svijetu, nema veze, ali su stvarno i zarade dobri i sve super. Ja sam nekako imao u glavi da živimo od programiranja ili od nečega u toj sferi, da kažem, a da muziku održim potpuno čistu, u smislu da se muzikom bavim iz neke ljubavi ili iz hobi ili šta već. Međutim, koja je bila prekretnica? Čovjek ako hoće negdje da bude vrhunski, on mora da posveti mnogo vremena tome. Znači, sad bi bilo potpuno ne fair da ja se završim neki fakultet gde će se oformiti u nekog programera, a da ovom se bavim muzikom i da očekujem da ću biti vrhunski muzičar. To je nemoguće. Zašto? Jer ovaj svet ipak funkcioniše po nekim principima. Čuda se dešavaju, ali govorimo ipak o pravilima. Definitivno je logičnije ako neko uloži 100 puta više energije u nešto od nekog drugog, da će u toj sferi biti uspešan. Da ne pričamo sad, ne znam, o talentu ili šta već, ali prosto radite, učite to i definitivno ćete tu napraviti uspeh. E sad, kad uđete u taj novac, bitno je čovjek ipak na kraju dana, na kraju nedelja, na kraju meseca, zadovoljan, ispunjen. Da to što voli, da to što radi, zaista voli. To delo je malo kao fraze. Mene je nerviralo ranije kad me neko pita, lako je tebi, ti voliš to. Kažem, volim. Pa mislim, volim, ali... Koliko to stradanja ima? Jel voli neko da vežba? Ne voli, definitivno. Pa naravno, ne znam, nisam sreo još neko duže. Jer znate, to je tehnički deo. Znači, to je trening koji mora se odraditi. Niko ne voli trening, svi vole utakmice. E, to nikad mi se nije desilo, recimo, da mi je bilo teško da nastupim, ili to ne. Ali trening je uvek naporan, nikad nije prijatan, jer mi dovodimo svoje sposobnosti, telo ili bilo šta u neko stanje, neke napetosti. Tako da, ja bih ipak preporučio da se radi ono što se voli, naravno da se gleda od toga da se živi.
recimo da kad smo već u tom savjetovanju, najbolji ili za vas najproduktivniji savjet koji ste dobili od oca? Pretpostavljam, odnosno i malo pre ste rekli da je on vrlo uticajna ličnost u vašem životu, naravno vezano za muziku. Pa mnogo. Šta bih izdvojio? Izdvojio bih... Postoje prosto neki postulati koji su nas naučili kako se... Mi smo zaista mladi, ali smo se već upustili u neki posao koji maltene nije za naše godine. U smislu, naše kolege su u našoj profesiji uglavnom, da kažem, stari. I onda smo prosto neka pravila igre postoje. Da znate kako funkcioniše. Prvo, muzika, mnogo žanrova postoji. Morate znati šta volite. Foliranja nema. Muzika je specifično zanimanje zato što je neobjašnjivo i vi kroz muziku ipak prenosite neke emocije koje ne mogu da se opišu rečima. Znači, to je nešto nekoga dodirujete ili ga ne dodirujete. E sad, moraš da, ako voliš to što radiš, radiš iskreno, ti ćeš nekoga dodirnuti. Ako to ne radiš, nećeš dodirnuti, onda ništa nisi radio. Taj posao bolje onda i ne radiš. Dakle, jako je bitna emocija koju prvenstveno vi imate. A da, pa dobro, ajde. Ja kažem, mi stvarno ne volimo da pričamo o sebi, malo je to i nezahvalno u smislu, niti da li je to kvalitetno, ni dobro. Mi zaista uživamo u tome što radimo. I stvarno to volimo najviše na svetu i na kraju krajeva, ako neko me to prija i uvek nam je drago da čujemo, naravno, ako neko voli to sluša, hvala na tome i to je to. Mi zaista uživamo u tome i to nam ali vi u timu imate vrlo poznate, odnosno ima vas sa raznim, kako da kažem, instrumentima. Imate vrlo vrsne muzičare. Mislim da od ove godine imate i violiniste u svom sastavu, što je novina. Ali opet napravite spektakl na svakom nastupu, tako bar kaže vaša publika. Kakav feedback najviše volite da dobijete od publike? Koji komentar vam je značajan, zanimljiv? Šta je to što najviše volite da čujete od svoje publike? Pa nije toliko koliko komentar, koliko se osjeti kad svirate, kad imate neku komunikaciju između vas i publike. To je najlepša stvar. A možete malo da nam dočarate taj osjećaj? Kako to izgleda? To je nekako... Nije prosto neka realna stvar. Znači, vi imate neki kontakt sa njima, vi izvodite nešto, a oni na to reaguju. Međutim, oni vam šalju, vi pošaljete nešto energije, a oni vam vrate mnogo više. Nekako je to neobjašnjivo, ali se osjeća prosto nepogrešivo. Znam, kad bi uporedio to sa nečim, to je kao kad imaš nekog koga puno voliš i on isto tebe tako voli. I to nije ono kao sad ona ljubav strastan, tako nego jednostavno postoji neka ljubav. Čini mi se da je slično u muzici, kad se napravi ta neka cirkulacija. I kad jednom to osjeti muzičar, to je onda postane muzičar. I kad krene samo za tim da traga, to je najlepša stvar u muzici. Zato je to toliko lepo. Velika pohvala i velika potvrda nekog rada. Da, kad osjeti... I mnogo lepo osjeći. Ta je energija koja ide. Bring me down, can I then? Bring me down, you love is too high. Bring me down, can I then? I'm happy, clap along if you feel like a movie down the roof. Because I'm happy, clap along if you feel like happiness is the truth. Vaša muzika je vrlo specifična, to je nekako vas je izdvojila na jedan poseban način. Kako ste vi uspjeli, odnosno da li ste išli po tom nekom osjećaju, kako da se izdvojite u moru vrlo sličnih numera danas? Nismo. Mi smo potpuno, ono što smo malo prepričali, stvarno smo gledali da nešto stvorimo što bi mi slušali i nešto što bih izvodio i da kažem, rekli bi, da, evo,
to radimo, to volimo, to slušamo, to je neki naš senzibilitet. I onda se ispostavilo, da prosto ljudi isto misle kao mi. A šta privatno slušate? Šta pevate po kući? Jel sigurno postoji neka omiljena pesma, izvođač? Pa mi, svako, teško, pa nemamo baš zajedničku. Teško je da muzičar ima omiljenu pesmu. Da, ja više skačem sa izvođača do izvođača. Da. Ono, da, nekad neku volim, nekog našeg domaćeg, pa nekad slušam samo nekog. I da su za nešto se zakačim. I onda, neke, periodično neke omiljene, ali ne sad konstantno omiljene. Kad slušate svoju muziku? Svoje numere? Ne toliko često. A kakav je osjećaj kad, recimo, se vozite negde i čujete na radiju svoju pesmu? To je lepo. Meni, ja sećam prvi put kad se to desilo, bilo mi je nekako čudno, kao što mi je poznata ova pesma, šta ovo bi, i onda mi je trebalo, Boga mi, jedno 10 sekundi da se osvestim, da vidim da to. I onda je lepo osjećaj u smislu, kad je neko procenio u tom stvarno moru pesama, da li je to domaćih ili stranih, da izvoji neku numeru koju je neko uradio, prosto lepi osjećaj. Numera koja je vas nekako stavila na vrh top liste je Jedna noć. Koliko ste vi ponosni na tu pesmu? To je pesma koja nam je zaista promenila život. U smislu, malo sve to deluje kad kažem da li je ne znam, ni pompezno, ni filmski. Promenila smer u životu. Krenuli smo i tim putem i još uvijek smo na tom istom putu. Upravo to. Nisam sad skočio na Mars zbog toga, smo krenuli jednim ali putem. Ali sve je bilo drugačije. Nakon nje, prosto, mislim, ceo život u muzici, ja sam i tada studirao muziku, on je, mislim, učio sve to, ali prosto od tog trenutka nekako se postalo drugačije. Posle mnogo godina i dana sam se šetam kraj Kalemegdana. Šta ću s drugom, pitam samog sebe. Šta ću s drugom, kad još volim tebe. Šta ću s drugom, pitam samog sebe. Šta ću s drugom, kad još volim tebe. Jedna noć je samo bila naša, puna vina i slomljenih čaša. Jedna noć je provedena ludo i u duši napravila čudo. Pesma je dugo stvarana, to... Malo pre smo komentarisali, mislim čak možda i 10 godina. Tu su bile razne varijante i muzike i teksta i zaista to nam je neki princip u radu. Uvek najbolji saradnici, uvek najbolje što možemo da uradimo u tom trenutku i bez kompromisa. To je velika stvar u muzici, zato što vi ćete doći, ne znam, možda ovo će bolje proći, kako to se kaže ili nešto, ali... Nema dodvoravanja nikakvog. Ne treba ne treba popuštati. Ako imate stav, želimo radimo nešto kvalitetno, dobro, znači tu ne sme da bude loša produkcija, loš usnimak, loši instrumenti, ne znam, pričamo o tim banalnostima. To je ponekad i problem, ja znam, kad smo radili ovo instrumentalno i kad radimo, meni je to ubija, ja ne mogu da izdržim da nešto malo ne valja. To je malo možda i naporno. Jer kako to funkcioniš? Taj nedostatak. Ljudi to neće čuti niko. Ali ja zauvek znam da je tu. Ali šta je stvar? Vi kada god dođe taj sekund u numeri koju ste snimali, nervirat će vas. E, tada kad smo počinjali, to je još jedan savjet koji nam je otac dao. U smislu, nikad ne dozvolite da taj sekund postoji. Neka bude onako kako vam se sviđa i kako treba, ali ne dozvolite da vas ceo život nervira što vas je mrzelo tog trenutka ili tog dana ili te godine, da tu promenite to. Jeste to neka energija i to je vrlo, kako bih rekao, neprijatan osjećaj. Pa treba biti malo lud kad se sve to radi. Treba malo biti malo i da čovjek, da izdrži ceo taj pritisak, jer vrhunska pesma ili loša pesma ili vrhunski instrument ili loši, baš je tu ta najveća razlika. Unijasno. Ko izdrži da drži sve vreme liniju, da ne skreće. Jer vi danas nemate, recimo, lošu produkciju. Sve je to manje više okej. E sad, tu se sad dolaze nijansiranja. Da li snimate na mnogo dobrom mikrofonu ili nekom mikrofonu koji je u redu, na prvi pogled bi čovjek rekao nije neka razlika. Međutim, razlika ogromna. Da li je to dobar instrument? Da li je sad pesma izglačana kako treba, po pravilima? Da li ima emociju? Mislim, mi sad pričamo o tehničkom delu, a muzika cela se svodi na metafiziku.
E sad šta će tu biti prostora? Da, ali opet sa druge strane jako je zanimljivo to što ste napravili na društvenim mrežama, mislim kada ste pustili snimak evolucije U rock muzike. Kako ste uopšte došli na ideju da to, da uradite toliko pesama na vaš fazan, slučajno, to je u akapelu stilu? Mislim, to su u svijetu radili. Nama je slučajno došla ideja, mi smo prosto pevamo akapela i to mislim, u tim probama našim, sve je to nekako logično došlo. I onda zašto ne bismo napravili? Ko nekad u osam sad prođem ulicom tvojom i stanem sam, i stanem sam pod prozor tvoj, pod prozor tvoj. Devojko mala, devojko mala, pesmo moga grada, pesmo moga grada, što si mi dala, što si mi dala, srce pusna. Pa, ba, ba. Sve ove godine dala bi za jednu noć, a mene nikad ne bi imala, jer ja moram drugoj poć. April u Beogradu, jedno prošlo doba, nosim ga u mislima iz vojničkih soba. Nedostaješ mi ti i ove noći, negdje iz daleka čuju se dajrem, mesečevom rekom dolaze cigani, negdje iz daleka. Što sa ljubavima s tim, kad te više ne volim, kad te više ne volim. Pogledaj dom svoje anđele, skini paučinu s očiju. Ej, evo zore, Bogu da se pomolim. Evo zore, hej, Đurđevdan je, a ja nisam s onom koju volim. Lako ćeš ti bez mene u ovaj krug sam spislio, ovaj krug sam stvorio, u ovaj krug sam razbio, u veta razuo. I pravo da vam kažem, snimili smo taj miks bez ikakve neke, sad neke, ne znam, prevelike namere za nekim uspehom ili nešto. Zaista, nismo razmišljali o tom. Znate kako smo čak izbacili? Bili smo u Beogradu, ne smo razgovarali, u tom trenutku kao, pa ajde da izbacimo, zašto ne? Gotovo je sve bilo, snimili smo neke numere i šta već, pa ajde da izbacimo prosto. Pa ajde, svi se složili i ništa, izbacili smo to i nismo ni provjerali šta se desilo. Međutim, već sutradan, odjedno mi je krenulo neke čudne stvari. Znači, ogroman broj nekih pregleda koji smo to izbacili, ogroman broj šerova, stranicu, prosto u tom trenutku, šta li se ovo dešao? I onda kako je išlo vreme, taj klip je najgledaniji klip na Balkanu koji je izbačen, znači bilo koje, da li je nešto smešno, muzika, zanimljivost, bilo šta, najgledaniji klip na Balkanu je ta evolucija ekšu muzike. To je stvarno nešto bilo, nama je bilo neverovatno, u smislu, kako? I odjednom, već tada je ogroman skok se desio, prosto. To je posle, recimo, pesme Jedna noć. Jest. Bio jedan novi korak. Jest. Eto, zanimljivo je koliko su i neki mediji iz naših okolnih zemalja također postali vrlo zainteresovani za vaš rad. Da li mislite da je to upravo povodom tog videa ili jednostavno svima zanimljivo što se dešava u muzici, nešto novo? Mi smo gledali prosto neke statistike u smislu nekih zemalja ko prosto prati naš rad i dosta naših komšija, mislim da je možda na prvom mestu prijatelji iz Bosne i Republike Srpske, da zaista dosta prate to što radimo. Tako da ponovo pokazuje još jednu stvar, da cijela ta neka priča koju nam pokušavaju serviraju i ne znam bilo čega, da ovdje zaista muzika prevazilazi te granice i nacionalnosti i vere, znači svi poštujemo mi i našu zemlju i našu naciju i veru, ali muzika je prosto nešto što ne zahtjeva tu vrstu objašnjenja.
to je nešto što jednostavno volite. Dakle, potrebni smo jedni drugima da bi to bilo to. Eto, ja bih voljela i da vas pitam, jeste da je to pitanje onako vrlo tipično, ali zaista me zanima, da li spremate nešto slično, neki sličan projekat? Kako da ne? Šta možemo da očekujemo? Da, to je pitanje, mislim, uvek ga postavljaju i uvek prosto imamo nekad različit odgovor. Mi trenutno smo u velikom radu i nadamo se da ćemo za reda mesec dana izbaciti, otpočeti taj projekat koji će trajati neko vreme. Što se nas tiče, naš deo je pri kraju, sad bismo trebali da to sve snimimo, da uđemo u videoprodukciju, da se sve to odradi kako bi trebalo. Biće nekih akapela numera, novih akapela mikseva, obrada nekih, ali naravno i autorskog rada. Tu smo spremili određen broj veoma zanimljivih pesama. Ali ponovo, ne u smislu da sad očekujemo da će se to nekom svidjeti. A znate nešto, kad imate neku pesmu koju mi rado pevamo, mi je jedva čekamo na probi ili negde već da probamo, otpevamo, snimimo, doradimo, nešto što volite da čujete. A kada se to desi, već o nečemu što smo isprobali, to publika uvek super prepozna. Po proverenom receptu. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Ja se nadam da ćemo kroz neku godinu pričati o vašim novim uspesima. Hvala na tome, zaista smo uživali. Opasna je kao grom ta vatra u oku tvom. Da li si otrov ili lek, da li ljubav ili greh. Ti si žena zagonetna svima, nigde nisi, a svuda te ima. Dani lete, a ti traješ. Sve uzimaš, sve uzimaš, sve uzimaš i sve daješ. Dragi gledaoci, u narednom delu emisije razgovarat ćemo sa Aleksandrom Đurović. To je dama koja se bavi live coachingom i ona je ujedno u Čačku jedina dama koja se bavi ovom vrstom posla. Sa njom ćemo razgovarati o tome kako da promenimo način mišljenja i kako to da primenjujemo svakodnevno da bi naš život bio lepši. Aleksandra, kao što sam i najavila, vi ste jedini koji se bavite u Čačku sa ovim poslom. Da li ste imali podršku okoline i koliko su uopšte ljudi bili zainteresovani za tako nešto novo? Podršku sam imala samo od moje ćerke, jer je ona znala da je to moja želja odavno, da prođem obuku i znala je da je to zanimanje ono što je stvarno nešto najpogodnije i najsavršenije za mene i moj način razmišljanja. Tako da jedino njenu podršku sam imala. Šta vas je navelo uopšte u životu da počnete da razmišljate u tom pravcu? Mislim u pravcu da vi pomažete drugima kako da promene svoj život. Shvatila sam da posle nekih mojih situacija u mom životu, htjela sam samo da pokažem ljudima koliko u stvari ne postoji slepa ulica u našem životu, da ne postoji situacija u našem životu koju mi u suštini ne možemo da prevaziđemo. Možemo da prevaziđemo je samo bitan naš stav prema toj situaciji u kojoj se trenutno nalazimo. Jer situacija u stvari u kojoj se nalazimo, makoliko da je loša, je samo refleksija nekih okolnosti, ali to nismo mi. Bez obzira koliko da se osjećamo od tog momenta i tužno, i ispražnjeno i smatramo da je kraj na neki način, da ne možemo da se izvučemo. To su samo okolnosti, a iz okolnosti možemo da se izvučemo. Kako izgleda sesija koju vi održavate? Sesije se rade od 3 do 6 meseci sa jednom osobom, naravno, jedan na jedan coaching, mada može i grupni, ali najviše se praktikuje jedan na jedan, zato što jesu najbolji rezultati na takav način. Prvi informativni razgovor se vodi čisto da vidimo šta je dovelo osobu do situacije u kojoj se trenutno nalazi. Već posle kasnije pokušavamo da nađemo neke opcije, neka rješenja da ta osoba dođe do nekog cilja koji je ona zacrtala. Ljudi dolaze kod life coacha u stvari po podršku, pronalaženje nekih rešenja, ali u stvari vi ste odgovorni za svoj život. Life coach samo budi odgovornost u vama, budi
postavlja vam pitanja na koja vi ne postavljate sami sebi, veruje u vas, veruje u vaše ideje i pomaže vam da, da osvestite sami sebe, svoje vrednosti, svoje kvalitete, svoje mane, da biste došli do onoga i bude odgovornost u vama za vaš život. A kakva su iskustva polaznika posle sesije? Šta je ono što vam najčešće govore? Koliko se njihov život promeni? Promeni se zato što ljudi na neki način shvate da je život u njihovim rukama, da ne zavisi ni od koga drugog osim od njih samih. Šta su recimo najčešći strahovi sa kojima se ljudi danas susreću? Strah od neuspeha, strah od uspeha, što je jako interesantno, strahovi od neizvesnosti, od nepoznatog, jer ljudi se rađaju samo sa dva straha, to je strah od buke i strah od pada. Znate sami da kad beba, ako lupite jače vratima, beba se trgne i počne da plače. To je taj urođeni strah. Svi ostali strahovi su stečeni strahovi kroz naš život. Postoje racionalni i iracionalni strahovi. Racionalni strahovi su normalno strahovi gdje je urođena naš život, naša bezbednost, naša neka sigurnost. Iracionalni strahovi su neki strahovi koji su opet uslovljeni nekim ili ličnim traumama u detinjstvu, u našem odrastanju. Tako da to su otprilike najčešći strahovi koji nas koče da nešto uradimo i postignemo u životu. A možete li da date sad neki univerzalan savjet kako da se borimo sa možda tim nekim najsvakodnevnijim strahovima sa kojima se svi susrećemo? Treba uraditi ono što hoćemo, bez obzira iako strah postoji, jer svaki izlazak iz zone komfora u kojoj se nalazimo je na neki način izlazak u nepoznato. I sa strahom treba izaći iz zone komfora, jer tako učimo, tako stičemo samopouzdanje, tako stičemo sigurnost i svakim narednim korakom sa kojim nešto postignemo novo, pravimo novu zonu komfora i već se drugačije osjećamo. Svaki taj mali korak koji činimo da dođemo do našeg cilja nas uči i stvara nam sve veću sigurnost i sve veće samopouzdanje. Mi to možemo da uradimo. Ja ću vas zamoliti za još jedan savjet koji verujem da svi mi možemo da primenjujemo svaki dan, a kako to da započnemo dan, da nam on protekne lepo, bez tenzije, bez stresa. Verujem da postoji nešto što bi svako od nas trebao da radi, pa eto, ako vi možete to samo da nam objasnite. Treba imati nešto što vas motiviše i inspiriše da ustanete ujutru. Da li je to porodica, da li je to posao koji obavljate, da li je to odlazak sa prijateljima na kafu, nebitno. Uglavnom, morate imati nešto što će da vas inspiriše da biste uopšte počeli dan nasmejani. Ukoliko to nešto trenutno možda ne postoji, najbitnija je odluka da ćete taj dan provesti fantastično, bez obzira šta se taj dan dešava. I da istrajete u toj odluci, naravno. Dakle, možemo slobodno zaključiti da je tačna fraza da se smeh sve leči. Upravo tako. Optimizam i odluka da budemo optimistični, da imamo pozitivne misli. Mada misliti pozitivno, svi kažu mislite pozitivno i toliko knjiga postoji o samopomoći i toliko informacija ima oko nas da ukoliko čak i jedan dan dođemo u situaciju da upravo uradimo suprotno, da nas uhvati, da ne razmišljamo pozitivno, osjećamo grižu savesti i osjećamo neku vrstu nesposobnosti da mislimo pozitivno, jer kako je neko uspio, ja ne mogu. To je jednostavno takav ritam i naših emocija i naših misli, da ne možemo uvijek da mislimo pozitivno, da je sasvim u redu da budemo i tužni, i neraspoloženi, da imamo manjak energije. To je sasvim normalna stvar, sutra je opet novi dan. Još da vas pitam, koliko su Čačani zainteresovani za ovakvu vrstu pomoći? Da li prihvataju da dođu kod vas na sesije? Koliko su skloni tome? Trenutno su raspoloženi za mastermind treninge. To su treninzi koji im pomažu da upoznaju sami sebe. Mastermind, sama reč, kaže da kontrolišemo svoj um, da budemo gospodari svog načina razmišljanja i svojih emocija u suštini. Zato su prezainteresovani, zašto to kraće traje, tako da to je ono za sad što bih mogla da vam kažem. Aleksandra, hvala vam najlepše na razgovoru. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledaoci, gledali ste emisiju Čačak priča. Budite sa nama i sljedeće nedelje u isto vrijeme na istom mjestu. Hvala.